Lutajuća kamera je opet u žiži dešavanja. Naše zvezde Granda se polako spremaju. Trenutno je vidljivo samo vizuelno spremanje, naročito devojaka. Da, prava borba sa puderima, olovkicama, raznim metlicama. A u dubini duše se bore sa tremom. Uzdasi su sve prisutni. Nokti su sređeni, ali postoje velike šanse da ih do kraja večeri uopšte ne bude. Gutaju se i knedle. Jao, nokti, knedle, bar gladni neće ostati. Da. E, ajmo malo da ih ohrabrimo. Nemojte, molim vas. E, već znaju kako izgleda naše ohrabrivanje. Bar da bacim žvaku, da ne pričam sa žvakom. Ajde, ajde, Sale to ne voli. Ovo na glavi, šta ćemo s tim? Ne diraj to, baš je super, e. Nego vežbala li si? Pa, vježbala sam s jednim profesorom, ali... Nije profesor pjevanja, nego me pratio, tako da mi ukazao na neke greške. To se zove detektiv, samo da znaš. Mora da su detektiva angažovali roditelji da ti vide momka. A ne momka. Eh, nemaš momka, to pričaj roditeljima. Da. Da se lepe kao lud. Normalno, lepe se na lepe. Ako već nema, evo kandidata. Mlad, lep. Evo ga, mlad, lepe. Imaš li žensku? Imam, ali nije tu. E, onda ništa od našeg provodadžisanja. Nego gde si je zaboravio, e? Ostale kući. A na kući katanac za svaki slučaj. Jel tako, drugče, bratče? Nema laga, nema prevara. Nema prevara kad je zaključana. Sigurna kao bankar ima švajcarac. Sve je pod kontrolom, tako. Ajoj, vidi ko nam je opet došao. Joj, Dženi. Čuj, nek se sama predstavi. Ja sam Dženana Đidić, dolazim iz Enci, imam 20 godina. Evo, takmičim se u šou Zvezde Granda po drugi put. Ej, dalje ne mogu da provalim kako se zove i preziva, ali je slatko kad to ona izgovori do bola. Ja sam Dženana Đidić. Pa gde si nam do sada? Prošao sam direktno u drugi krug, iz prošle sezoni, da. Aha, lepo, lepo. A ko je zaslužan za takvu odluku? Pa valjda, Saša Popović i žiri glavni. Okej, nego prošli put te drmala trema, kako je ove sezone? Trenutno nemam toliku tremu, trenutno, ali mislim kad, mislim da je to pozitivna trema i da je malo, bilo bi čudno da i nema. A ništa čudno nije što nam i sljedeća takmičarka dolazi iz BiH, tačnije... Sarajeva, baš je Sarajeva. A ima li snijega kod vas? Pa nije, putevi su očišćeni. E, onda ti želimo da imaš i očišćen put u sljedeće kolo. Jel de? E, hvala. Ja šta nego, šta misliš da si mi prijavimo? Slušaj, prođe leto te ride. Jao, nemoj. Ili misliš da smo mi ono antitalenti kada se ovako čuješ? Pa vjerovatno čim vodite, a ne pjevate. Iskreno, nema šta. Nema laga, nema prevara. Pa super, bar ne moramo da se stresiramo i spremamo, e. Da. A ti, Jarane, jesi ti spreman? Ja šta, spremio se za narednih 10 godina. Svašta, a kako su izgledale te pripreme? O ništa, malo, opuštali se, šetali. Ako si 10 godina šetao da bi za 10 godina bio spreman, mora da si umoran, bat. Kakvi umor? Ođe, mlada umora, nema šanse. A dje kažu da nam cure ne valjaju? Ako kažu da ne valja, onda... E, devojko, ako tebi kažu da ne valjaš, odmah ih šalji kod očnog lekara. Naš žiri ne treba da ide tamo, pošto je dobro video kakav talent čuči u njoj, a? Da, direktno, svih 6 sam dobila, tako da, zvezdica, da. A ko te tako dobro sprema? Sama se spremam. Eto, sama svoje majstorice, vidiš? A kakav ti je emotivni status? Ovako sam sama, slobodna i super mi je. Šta je bro, sve devojke same, čovječ? Jel sve u redu? Da kucnem u drvo, zdrava sam. Kucaj ti koliko hoćeš, ali nema potrebe. Da, iz priloženog vidimo da si kao zdravlje. Eno, tamo iza imaš neku šper ploču, može i to da proći. Toliko od nas, sve najbolje. Hvala, divni ste. Oj, mi da dočekamo da nam neko udeli kompliment, a? A vi kako ste? Ma kad nam ovako lepe devojke daju komplimente, odlični smo je. Kako nam je kamerman? Ma, kamerman ko kameran, a? E, sluša neku kamernu muziku, pojma nema, ja. Snimadni. I pusti sad njega pored nas dvojice, šta ti je? A i oženjeni. Yes. Izvini, molim te, izvini. Izvinite oboje što smo malo slagali, je. Da, dobra nam Donja slaga, ja. A ti što, gledaš u tu devojčicu? Ne, nisam se zagledao u devojčicu, zagledao sam se pored devojčice. Kako misliš pored? Uzmite u obzir da ja imam devojku, pa moram tako, ne mogu. U stvari gledam pored devojčice. Au, kakav filozof je. Znači, kad budem rešio da idem na dijetu, treba da gledam pored sendviča, da. Pa da ga smažem za sekund i neću se ugojiti. U svakom slučaju, dlanovi se znoje.
a svi hoće nešto da se rukuju i onda sam u problemu. I onda ta trema još veća. Nećemo se onda rukovati. Pošto si filozof, da li to sluti da ćeš pevati turbo obrade Mokranjčevih rukoveti, a? Pevaću narodne pesme. Da, lepe narodne pesme. E, može da filozofiraš koliko hoćeš, ali istina je jedna. Pali, brate, narodnjaci su zakon. Tako je, vidimo da si spreman, a kako je zdravlje? Pa, što, mene deda kad pita kako si, jesi zdrav, ja ga pitam, osim u glavu, sve okej. Okay. Znači, kolege smo što se glavnih problema tiče. A šta misliš o ovim drugim kolegama, pevačima? Baš je dobra konkurencija, jaka i ko ovde prođe, stvarno vredi nešto. Tako je, a vredite zato što koristite svaku priliku da provežbate. Da, vežbate što pevanje, što ljubavničke talente. Dobro, još treba provežbati neke finese. Da se ne ljube ovako preko Bluetootha, ja. Videli smo i čuli kako su nam raspoloženi takmičari i prelazimo na žiri. Šaban Šaulić je pravi mamac za kamere, ali i za tračeve. Cijel život tračevi oko mene, umjesto da bude lepe žene, samo trače. E, nije da te ne prate tračevi o lepim ženama. A morat ću valjda da povedem računa da ih razuverim, da ja te tračeve ne volim, ja volim da se dešava nešto normalno. Da. Svedoci smo da mnogi pevaju pesme članova žirija, misleći da će tako lakše proći ili šta? Ja lično mislim da im je i to u glavi. Što je u principu možda loše za njih. Dobre pevača i pevačica, Bože, sačuvaj, to lepih pesama, hitova, gomilama. Čudi me da su se odlučili na tako nešto. Verovatno im je to u podsvesti, znaš, članovi žirija, pa će imati razumevanja prema... Šta se promenilo od početka takmičenja? Je, dobro je. I prvi krug... Oni svi imaju treme, mi imamo razumevanja, puštamo i što je mnogo dobro i što je manje dobro. To je prvi krug, gledamo da budemo, znaš, onako fair, da budemo ovako, da im damo podstreka za eventualno ako u drugi krug uđe još bolje, peva, napreduje. Što je u svakom slučaju dobro. Međutim, kad prođeš prvi krug i pevaš već u drugom krugu, već je... Već smo mi stroži svi, što je to u principu i normalno. Au, kakvi ćete tek biti ti Bosanac ako do sad niste bili strogi? Ne smijem ni da zamislim. Grand produkcija traži jednu kompletnu ličnost, znači da bude vizualno, pa koliko toliko, da izgleda pristojno, da zna pristojno da se obuče, da pristojno deluje na bini, odnosno na podijumu tamo gde mu je mesto, da zna da se ponaša koliko toliko da može čovjek u njemu da vidi potencijalnu zvezdu, a to Saša baš gleda. Saša gleda to, ti pevanje, ostali možda nešto treće. A bude li nesuglasica? Pa bude nesuglasice, bude različito mišljenje, mislim jednom rečju, šta sad... Recimo, Aca Lukas je čovjek u drugom fazonu, dok smo i Snežana i Zorica i ja i Bekuta u nekom pa maronjačkijem fazonu. Aca je više za drugu jednu vrstu muzike ekspert i čovjek čuje maksimalno dobro. Aci baš veruje i on zna svoj deo posla i to izuzetno dobro. Osim klasičnih tračeva, postao si žrtva i onih malo ozbiljnijih i nezgodnijih prepucavanja zbog tvog imidža od pre par nedelja. Žao mi je ovo što sam pročito juče, prekjuče, sa onom kapom, gde sam ja, gde Dika, čast i zadovoljstvo je pevati vojsci. Oni imali svoju proslavu, to su specijalne jedinice, regularne vojske Srbije, oficijalne. I šta sad ja sam pevao, dobio sam diplomu od njih, dobio sam kapu njihovu gdje sam malo reda radi da se pohvali da sam pevao za našu vojsku. Ali ovo što se dešava i ta neka hajka na meni koja već prelazi godinu i nešto dana, nekim služi na čast jer ja nisam kriv ničim lošim, nikog nisam zadužio niti ću. Kunem se u Boga i u Allaha, svi oni znaju ko sam ja i šta sam. Eto, baš bih voleo da ovo što šira javnost i čuje i vidi šta sam rekao.
Šira ne može, brate Šabane. Žao mi je to što su to preneli baš novinari iz Bosne. Gde je, brate, slatki, ja da idem protiv nečega i ja ću sad tamo zbog zarad neke budalaštine. Ja grešku nisam napravio, niti ću. Kakvi tamo posle. Hvala Šabane na istrpnoj izjavi, a evo i njegovog kolege kojeg je toliko nahvalio. Pa dobro, kako su uzme. Tako smo se dogovorili. Tako što dogovorili, kažemo. E, baš mi se sviđa ova naša spontanost. Nego, Aco, deluješ nam raspoloženo, a? Jel su to naše zvezde Granda toliko dobre? Odlični su, svi su super. Jedan, i sad, jedno čeka da dođe snimanje, meni je interesantno. Kažu, kako te ne mrzi toliko snimaš, kao meni super. Pa dobro, bilo je i nekih uz koje smo se zabavili, ali sad vam neće biti toliko zabavno kako se približavamo kraju. Ima odlični pevača, zaista ima ne dobrih, nego predobrih. Tako da sad, kako odmiču ovi krugovi, sad kad dođe taj treći krug, sve teže i teže će biti kako ih klasificirati. A što si se zabavljao, zabavljao si se. E da, šta je potrebno da takmičar uradi da bi dobio tvoj udarac u taster? Često puta mi da kažem, nisi me pomerio. Da li su me pomerili sa stolice ili nisu? Znači, dragi takmičari, povedite prijatelja koji će dok vi pevate da pomera stolicu Ace Lukasa i jedan glas je zagarantovan. Tako je. Hvala, Aco, početak se približava, vidimo se kasnije na Grand bojištu. A mi već idemo tamo. A nakon toga usleduje jedan buran, teledirigovani, megajaki aplauz verne Grand publike. Posle ovakvog aplauza teško je ostati bez trena. Obično se kaže aplauz podrške, ali kad te saseče, pitanje da li pomaže ili odmaže. A to već zavisi od takmičara. A evo i prvog para koji će nam pokazati kako su na njih delovali ovi aplauzi. Nismo brojali, ali očito ima više muškaraca publici. Da, treba ostati imun na ovakve kose, crne oči. Uz prve taktove, publika koja iz nedelje u nedelju ima sve više je poskakala na noge lagane. Takmičari su se svojski trudili da se ne obrukaju. I pred publikom, a naročito pred žirijem. A čim krene takmičenje, žiri nam se nešto mnogo ozbilje. Zezaj, vidio bih tebe na njihovo mesto. E, neka, hvala, radije bih ostao ovako neozbiljno. Nakon ženskog usledio je muški dvoboj. Žiri je počeo sve više da pomera razne stvari na stolu. A, nervoza bato. A ruku ka tasteru sve teže. Ko kaže da su teški na tasterima? Vidio ovo! A dobro, ponekad im se omakne. Šalu na stranu, na grdnim su mukama, a oni koji će tek biti je žiri produkcije. A šta da im radimo, sami su smislili ta pravila. Pa ali, zato je ovo takmičenje znatno zanimljivije od konkurentskih. I znaš? Ne samo zato, slušaj ovo. Ni žiri nije imun, ali kako takmičenje odmiče, više lupaju sto nego tastere. Ma samo da ne prolupaju u glavi od tolike odgovornosti. Bosanac, kao i uvek studiozan, stalno nešto zapisuje, čovječ. E, da bi on pritisnuo taster, prvo mora da napiše Ratimir. A žiri produkcije zna i da uživa. Kako neće da uživa kad sve ide bolje nego što su planirali? Dobre, nikad više ovako dobrih pevača. Nikad razdraganije publike. Iz nedelje u nedelju zvezde Granda su sve gledanije. Do kraja se žiri polako razbrdao, ali ovakvih scena će sigurno biti sve manje. A sada da čujemo šta se zbilo u dušama naših takmičara. Kad si prvi, ne očekuješ šta te snađe već u tom trenutku. I onda u tom trenutku si, ne znaš, te kasnije ti se dođe negde do mozga da si bio prvi, da si prošao šta si uradio već. Jel ti frka kad vidiš zavesu da se onako sporo diže? Ne obraćam toliko pažnje o tome, što uradim, to mi je onako, ne znam. Ako prođem, ako ne, naravno ima baraža, tako da opušteno samo i bez mnogo razmišljanja. Eto i brinete se koriste formulom plavuša. Samo bez razmišljanja. Jesi li ti bila opuštena kao drugarica? Pa iskreno, trudila sam se da ne mislim o drugim stvarima, samo pesma, da se sredim tu gde jesam i da savladam tremu. To je bila.
Lepo je sve to kad se priča, ali je teško to pretvoriti u delo. A naročito je teško biti najbolji. I kad ti ne možeš da očekuješ da ćeš proći ili ne, pored tebe stoji dečko koji zna da peva. Zna da peva, kako se spremio, kako šta, tako da nema tu šta. Izabereš samo ono što ti leži, budeš siguran. Ja sam izabrao ženu koja mi leži. Pa što si tako tužan kad ti toliko leži? Pa u podne budim, nikako da ustanem. Druže, imaš li ti neku mudrost za utehu o mom kolegi? Od uvek ima bolji, od jačeg uvek ima jači. Znači da bijem ženu. Neka, hvala, nismo mi od tih voditelja. da, dobro. Kako je bilo na Binibat? Sve u svemu obojice smo bili okej, da. Ali onaj, presudilo je... Ja sam više očekivao više tastera da će da. Dobiti. Ali dobro. Vidjet ćemo, baroži ćemo da se popravimo. A kako je tebe bilo s obzirom da si već prilično iskusan? Kao i ovih godina, kao da sam, dobro, ja sam ovdje, ono, saksija. Drago nam je gostan saksio, mi smo luteće kamere. Drago i meni, znači veteran si. Pa jesam, dobro, da. Imam radnog staža. Bog me, ovdje vam treba i beneficirani s obzirom na stresove kroz koje prolazite. Da. Znamo da futbaleri imaju svoj način radovanja, a ti? Wow! Idemo dalje. Oh! Bolje od Mitra Mirića. Luda, murate, ne, luda. Ako ne prođe ovdje, može da se oproba u grand baletanima. ali nisu baš svi ovako vesi. Pa ništa, malo donje lage, malo mi se grlo zatvorilo. Preglas nam je bila matrica i onda nisam čula donji glas, tako da sam šaptala, a oni to nisu dobro čuli. I eto. A očekuješ li da ćete bolje čuti u baražu? Pa očekujem da ću proći ako Bog da. Bog je uvek zadnja solucija, ali problem je što ovdje imamo 6 bogova, bato. Plus ona 3 u žiriju produkcije. Devet. Ispalo je da sam u prvoj pjesmi, znači prije refrena, falširala. Znači čula sam malo drugačije. Dobro je to, ne znaš ti kad se skupi društvo pa kad počnemo da flaširamo. To je flaširanje samo tako. I muka. Da, naročito ujutro je. Nego jesi li očekivala da će biti tako? Nisam, da vam pravo kažem, došla sam ovdje, ali eto, mislim, očekivala sam bolje. A valjda kad čovjek očekuje bolje, desi se nešto malo drugačije. A ima i toga. Sportskom terminologijom izgorela si u želji da budeš tip-top. Onda sljedeći put očekuj sve i ono najgore. Pa kako bude, da, bude. Da, možda ti se posreći. Ništa, nek bude sve kako bude. Meni je i ovo dovoljno i zahvala sam Grand produkciji zaista i ovu drugu priliku. Svakako, Grand se stvarno trudi da vam izađe u susret, a na vama je da budete što bolji i spremni. Ako ne sad, tu je i sljedeća sezona. Ja bih pre svega da čestitam. Hvala, brate. Nema šta, to je to. Ne, kolega je prošao, ja sam poražao, ali mi je, mogu samo da kažem da mi je čas da sam bio svakim pevačem i kolegom, čovekom na prvom mestu. Hvala. Znači, pevač pravi nema, to je to, tako da hvala. Bilo je šta je bilo, hvala, idemo dalje, pa takođe. Hvala puno, tako da takođe, bit će šta će biti. Baš mi je bila jaka konkurencija. To se zove kolegijalnost. Da, nema sujete, ali uvek ima uzbuđenja. Pod utiskom sam još, malo sam uzbuđen, ne malo, malo više. Ovo se zove trema. Ajde, opusti se malo. I puno sreće u baražu mu želim. Hvala puno. Mada ja ne sumnjam da će kolega da prođe. Hvala puno, daću se od sebe i to je to. Kvalitet sam već, čuo sam kako peva. Puno sreće svima, budite nam raspevani i nasmejani. Volite se, cenite se, grlite se. Tako, bravo. Ljubite se, ali ne preterujte ako ste istog pola. U tom veselom tonu završavamo i ovu lutajuću kameru. Budite uz Zvezde Granda i naredne subote. Očekuju vas nova uzbuđenja i kvalitetni vokali. Zdravo!